Zavarivanje leve strane mosta. Preuzmi ti. Ja ću stići nešto kasnije. Molim? Nisi me razumeo. Ma ne smemo da kasnimo. Organizuj grupu još večeras. Jesi shvatio? Da, alo. Alo, Nikola. Moramo. Moramo još večeras, Nikola. Inače se sve produžava lančano. Požuri, ohladit će se. Da. Slušaj, molim te, pozovi me još večeras. Zdravo. Kad polažeš? Moj problem. To je za mene. Halo? Da, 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 jeste, Stan Jovanovića. Daj mi neki dinar. Ima nešto u tašni, sitno. Izvinite, nisam vas razumeo. Na aparatu je njegov otac. Da, molim. A koga traži? Kako nije važno? Onda nije tu? Da. Nije važno gde je. Je li to bilo za mene? Da. Ženski glas. Da, da. Ona isti zbog koga u pola noći bežiš od kuće. Dobro poznat glas. Kako možeš, tata? Mogu, mogu. Mogu. Ti ne znaš. Ne slutiš u šta sebe uvaljuješ. Više nispite ne polažeš. Svake noći dolaziš u zoru. Družiš se sa probisvetima. Gojko, molim te, nemoj. Kako nemoj? Moramo mi već jednom da raščistimo s tim njegovim namerom u životu. Ja nemam vremena da vodim računa o svakom njegovom koraku. Nije on dete, već je izgubio jednu godinu. Svi su izgledi da će izgubiti ovu drugu. Nećeš nikuda ideš iz kuće. Jesi razumeo? Tata, ti si čovjek u godinama. Nemoj da se uzbuđuješ mnogo. Opasno. Gledaj da te tvoje frajerluke istreseš tamo, dakle si ih i doneo. Čini mi se da sam već rekao da nećeš izaći iz kuće. Ma nemoj. Pa nećeš valjda da me zaključaš.
I hoću. Ako nema drugog načina. I to ću da uradim. Stanko, čekaj, molim te. Pusti ga, nek ide. Nemoj više da se vraćaš kući. I neću. Pa, pa. Ćao. Promenite se. Pazi. Jedan, dva, to. Idemo. Ruke dole. Tako. Fino. Tako. Jedan, dva. To, sad. Idemo sad svi zajedno. Gore. Veselo, priđi. Ostani ti na svom mestu, molim te. Ove cure su diletanti. Mogli ste naći bolji materijal. To utiče na cenu, da znate. Daj to rame niže. To, niže, molim te. Nema veze, samo nastavite posao. Radimo iz hobija. O, ti si. Kako to iznenada? Zar ne spremaš ispit iz hemije? Ma, pusti me. Opet problemi. Kod tebe bu razdeli stalno neki problemi. Šta je, je li ovo pitanje? Ma nije stare Mildevi u posljednje vrijeme. Sjetio se da ja postojem. A ti, princeza, mogli si da javiš kakvi su ti planovi? Stanko, da ti objasnim, ja... Čuti! Bacam pare, špartam pola Beograda, ti se zezdaš ovdje. Vaše familijarne stvari, kasnije. Imam jednog džentlmena na obradi. Koga majmuna ove izigravaju? Čuti bre. Kako mi izmuti opet dobar posao. Vidiš? Ništa naročito. Dve, tri vijuge, a lova odmah. Stanko, pusti cacu 5 minuta. U redu je. Dobro. Brže, malo brže. Lepo krem glavu. To. Fino. Pogledaj. Krem se jedna puta. Odlično. Daj još jednom. To, to. Divno. Lepo, gore ruku, nasmij se. Tako, to. Pogledaj me. Tako. To. Fino. A predamom izigravaš Sveticu. Šteta. Bio bi to moj najbolji fotos. Narod to voli. Izađi malo na vazduh. Sad se je moja devojka, čini mi se. Da, čini mi se da ovo moja kuća. Neću da to radi. Radi za lovu, budalo, i to dobro lovu. Ti si pacer. Stalno se buniš. Nisi ti lepi moj za nju. Stalno te vadim iz neprilika, ti mi kvariš posao. Sve se bojim, radiš čiste poslove. Lepi, savlađuj malo taj jezik. Nije nas niko tražio? Nije.
Sin ti se danas nije javio. Nije. Već treći dan se ne javlja. Ako se vrati, nemoj grubo s njim, molim te. Razdražljiv je. Njemu se to od skora događa i sam si primetio. Kojko, moraš nešto da učiniš. Da se trgne, da ponovo dođe k sebi. Pravo da ti kažem, ne znam kako. Izgleda da sam zakasnio. Nije mi jasno, čovjek u svojoj 25. godini ponaša se kao pubertetlija. Meni je u njegovim godinama bilo povereno 300 ljudi, bataljonom sam komandovao. To je sudbina tvoje generacije. A za njega, kad razmislim, ti nisi imao dovoljno vremena. Nije te osjećao. Mislim da se to pomalo danas vraća. Vremena. Ja sam u ratu nešto započeo. Smatram da to nije završeno. U svakom slučaju, jedna strana bi bila zapostavljena. Pravo da ti kažem, verovao sam u njega. Zabluda. Ode u probisvete. Kad bi mogao nešto da uradiš, da mu se odloži vojska dok ne završi fakultet? Kako da završi fakultet? Hoćeš ja da polažem ispite umjesto njega? To i da se može, ja ne bih hteo da se brukam. Neka ide u vojsku s mesta. To će za njega biti najbolji fakultet. Nemoj grubo s njim, molim te. Druže Ivanoviću, pa ja prosto ne znam, to je... Šta je? Pa vaš sin, čemu te radi? Vaš sin uzeo mi čamac, nasukao se, molim vas, 4 miliona me košta, 4 miliona štete. Pa ja sam oštećen, ja ću morati da podnesem prijavu. Uđite, komšija, uđite. Možemo i bez milicije. Dve. Ja ću 3. Čip. Pa kaže koliko tražiš. Koliko? 20. Do 30. Je li igra ovo? Šta je, nemaš više love? Ukradeno? Ma ne, uspomen od majke. Dobro, ostaćeš bez uspomena. Kupi. Dobro si ovo izvela. Morala sam, zbog čamca. Hajde kući. Neću kući. Moraš. Ništa ja ne moram. Morat ćeš ako nećeš da imaš posla s milicijom. Niski udarac. Dećeš niže udarca nego kad saznaš da ti je sin lopov. Ja ga nisam ukrao. Zapamti to, nisam. Ali, Stanko, šta ima loše u tome što hoće da ti pomogne? Ti si odigrala svoje. A ovo ću ti zapamtim. Ali, ja nisam kriva, ja ne znam. Ništa. Patetični folirant. Pratit će se on čim mu bude zatrebalo novaca. Inženjer Jovanović. Gore je. Prebacite konstrukciju na drugi kraj. Zapalijen. Hvala. Da bome. Javi mi se za 10 minuta. Za 10? Stop. Kako ćemo sa ovim? Vrlo jednostavno. Dobro, da ćeš da pokušaš da mi to odlože. Pa kad bi se to i moglo, ja ne bih. Popi sa društvom po neko piće, pa na voz. Čuvaj zdravlje, sine. Kad u vojsku vođeš, moj mi. Pa neka ti je srećna vojska, Burazirom. I pazi se. Moj mi.
dane. Hajde, momci, pripremite se. Hajde, mi uskoro krećemo. U mom kraju ne sme da se odbije za zdravlje vojnika. Ne mogu, samo ti teraj, Burazeru. Na dužnosti sam. Borovnica, šefe. Ma ne mogu, protera me. Hajde, momci, polazimo. Moj milane, kad u vojsku pođeš, moj... E, pazi malo, pazi. Nosi se, ne znam na početku. Moj milane. Ej. Burazer, ovo ti je da razbiješ dosad. Ajde za trošak, ajde. Srećan ti put i nemoj tamo da skitaš. U tišini. Ajde, bolan, asime nebe navi. Samo nemoj. Ja onako nešto da čujem kad se vratim. A? Piši mi! Piši, druga! To! Idemo! Pazi, petanje! Jedno, aj, sesto! Kad u vojsku pođeš, kad u vojsku pođeš, moj mila ja. Jao, sestro, kakva si, da nisi i ti regrut, a? Ako treba, zavisi. Sestro, mila, godinu dana ću da te sanjam. Daj mi parče kose da te imam uza sebe. Nisam ništa ružno mislio. A ti, Lafe, zapamtit ćeš Borka Tumbu. Moj milane, kad u vojsku... Slatki su, sve neki veseljaci. Imaćeš simpatične drugove, a? Druže šefe, je li ide odmah ovaj voz? Čeka ukrštanje 30 minuta. Dete mi ide u vojsku, a posla mi pritisli. Dobro. Nismo se ni razgovarali. A treba je traktor da kupim, dobro. Znaš kako je. Zdravo, šefe. Zdravo. Čekate ukrštanje 30 minuta. Ajmo negdje iz ove gužbe. Čuvaj se i piši. Žućo. Žućo, čuvaj kuću, Žućo. Srećan ti put i da budeš dobar vojnik. Hoću, deda. A ti? Slušaj majku. Drži. Ali je rešalo. Šta ćeš sad? Vraćamo se nazad. U Beograd? Na stenu. Ima i boljih mjesta. O, lale! O!
Evo, šefe, popi nešto. Hvala. Ajde, vele, ajde. Gde da se javim? Zovi dežurnog, stigao regrut. Druže, stari vodniče, traže vas na kapiji. Stigao je regrut. Dolazim odmah. Razumem. Zapali jednu. Hvala na dužnosti. Uzmi jednu za posle. Ej, drugar, ti dojde malku pokasno. Burazeru, kaži ti meni kako ovde stvari stoje sa ženskama. To ni pišuvat, Burazeru. Neko i dobivat sliki, a mene lično mi dovađa ženat. Na vistina nečesto, ali sa vojni polna kapa. Pa kome pričaš? Zdravo, vojnik. Zakasnio si već dva dana. Šta se dogodilo? Jesi li zdrav? Major, zaglavio sam sa ženskom na pola puta. Jedan sam živ stigao, ne pušta ženska. Ajde. A je li ima nekih problema što te me to malo zakasnio? No nema, ovi tvoji drugovi su već dva dana u uniformama. Nadam se da ćeš ti to nadoknaditi na kraju. A to sve zavisi od inspiracije i ostalih okolnosti. Šta je kazna? Ovo, zar domaćica čisti svoju kuću po kazni? Jasno, druže. Stari vodnik prve klase. Ovde nema ni sobarica, ni kelnera. Samo usluga. Evidentno, stari druže vodniče prve klase. Sa izlasku kako stoje stvari? Sve zavisi od vojnika. A kakav mi je starešina? Zavisi kako ga ti vidiš. U ćorku bi ja njega, u ćorku, odma, na početku, da se opameti. Mnogo si bre gadan čovek, Borko, i to ješ na početku. Ko će ti izdržati tako godinu dana? Radi ravnanja, od sad pa za godinu dana. I nemoj da budeš advokat tom Gilipteru. Osto mi je dužan još iz voza. Čiribir vela mare moje, čiribir vela mare moje, čiribir vela mare moje. Čiribiri bela mare moje, čiribiri bela mare moje, čiribiri bela mare moje, odavu marine. Čiribiri bela mare moje... Skraćuj po propisu. Ali ja mislim da je ovako u redu, druže vodniče. Šišaj po propisu 5 cm. To važi za sve, pa i za vojnika Jovanovića. Razumem, druže vodniče. Druže stari vodniče, je li to važi i za vaše brkove? Posle šišanja pravo u kupatilo. Pa redom. Sutra je smotra. Bićeš ti po propisu. Ko moji brkovi. Počišaj se. Ti opet nemaš dugo. Sad je to bilo. Deli je odletelo majkomu. Iglu, šak i uši to. Razume, druže stari vodniče. Šta je ovo? Greška, druže stari vodniče. Mislio sam da... Nema šta da misliš. Četku, šake i očisti to. Razume, druže stari vodniče. Skini to s očiju, nismo na plaži. Smeta mi jako sunce. Izvrši naređenje. I popravi taj opasač. Šta sam ti rekao? Gilipter. Kvari nam voda, vodnik dobar čovek pa ga trpi. A i ti kvariš vod. Trule ti pre noge, pogušit ćemo se ovde. Šta studiraš? Hemiju. Koliko još imaš ispita? Moj problem. Znam da je tvoj problem, ja ga neću uzimati na sebe. Ako budeš dobar vojnik, možeš i ovde da spremiš koji ispit. Pa to zavisi od vas, druže vodniče. Ako me ne budete opterećivali na vežbama namerno. Popravi taj opasač. Razumem, druže stari vodnič. Joj, zakači se opasač. Ajde, preskači. I ti zabušavaš. Ostav! Vas dvojica ponovite vežbu. Hey!
valja vežba, ponovi. Ponovi vežbu. Pa prešao sam ceo put. Ponovi. Ovaj metiljavi Stanko ne može ništa. Sad ću da vidim tebe. Ajde, penji se gore, ne pričam. Jao, što je lepo odavde. Ajde, silazi dole. Nemoj da omanemo zbog Stanka Kilavka. Što si mu ti neki drug? Ne pričaj gore, brže! Ne ometaj vežbu. Vežba je zdravlje, brže, brže! Jovanović, ostav. Kako to kuziš? Zalegni muški, prilepi se za zemlju i nemoj da dodiruješ žicu, tu je struja. Da ne preterujete malo druže starije vodiče, pa radim kao i ostali. Video sam, ne umeš da puziš, moje da te naučim. Ja sam kriv ako to ne uradiš kako treba. Ajde. Pa zašto po ove prašini? Za vojnika ne postoji ni kiša, ni sneg, ni nevreme, pa ni prašina. Ponovi. Treba neko da mu pokaže na delu, druže starije vodiče. Ajde ti, advokat. Dolazi vam. Pa ja sam izbio. Dolazi. Pa mu pokaži na delu. Ali druže starije vodiče... Lezi. Razvoj. Ajde. Prilepi se za zemlju. Tako. Pazi na laktove. Pazi na žicu gore. Tako. Ne možeš. Mogu. Kad radiš, ne govori. Brže. Glavu niže. Tako. Brže, Jovanoviću. Tako. Brže, šta se vuče? Ajde, cale, gaće, pale. Pusti, čovjek, zar ne vidiš da nema kondiciju? Gaće, pale, ajde, cale, da gaće, pale. Ajde, cale, ajde, cale. Ustani, moraš do cilja, trčanje je zdravlje. Ne mogu, druže vodiče, ne mogu. Trčat ćeš makar na jednoj nozi. Ajde, nemoj da se brukaš napred. Mašino vođo, pusti paru jače, da ne vidim kako draga plaće. Gde ćeš to? Kako gde, unutra? Ne može. Kako ne može, moram. Snađi se, drugi put ćeš, ajde. Puštaj, priteglo. E, neka je, vale, ja da čistim, ti da prljaš, to uopšte ne dolazi u obzir. Snađi se, dok ne dođe dežur i ne vidi šta sam uradio. Ajde. Stanko, molim te, genjače. Što da si radi? Tako me jedan malo čas prešao burazir, evo ja po drugi put perem. Strpi se, dok ne predam posao. Ajde. Stanko, molim te, otvorim, ne mogu više da izdržim. A je tu drug vodnik? Šta je bilo? Stari vodniče, došao sam da vas obavestim. Šta je? Pa jedan vojnik iz našeg voda pravi gužu. Šta ćeš ti ovde? Pa da vas obavestim. Ti se uvek prvi nađeš da obavestiš. Otvori! Nije ti to očevina, otvori! Otvori! Zaključo se, nikog ne pušta dok dežurni ne dođe. Otvori, Jovanoviću. Oje! Otvaraj! Malo si pretero, Jovanoviću. Beži. Čekam dežurnog druže vodiča da pregleda. Neće da mi prljaju, a meni kazna. Ja ću da pregledam. Dobro si uradio. A sad svečano otvori taj objekat. Protivavionski top 20/3. Služi za gađanje ciljeva u vazduhu na daljini do 1500 metara. A po potrebi može da posluži za gađanje ciljeva kako na zemlji, tako i na vodi.
Početna brzina zrna iznosi 850 metara u sekundi. Najuspešnije gađanje izvodi se sa ciljevima u vazduhu na visini od 1500 metara. Vrste municije za ovaj top su sledeće. Trenutno zapaljiva granata M57 i pancirno zapaljiva granata M57. A o tenku ćemo malo kasnije. Voljno! Šta je, nešto si nervozan, Stanimire? Nisi odavno popio šljagu, a? Šta kažeš? To što si čuo. Ode pasulj! Drugovi, na današnjem sastanku našeg kolektiva ovo će biti jedina tačka dnevnog reda. Neka sada svako od vas kaže šta misli o tuči dvojce pripadnika Jugoslovenske narodne armije. Neka im to kaže otvoreno i u lice. Ajde, da ne gubimo vreme. Druže, stariji vodniče, vojnik Memišević Asim, ja bi se potukao sa nekim, mislim, nepoznatim. Ali ja da udarim druga, recimo i to džabe, to nikada. To je, ja mislim, brate, sramota. Druže, stariji vodniče, vojnik Ramiz Kaberi. Šta ima tu da se priča? Krivi su. I ako im se to još jednom dogodi, ja bi njih izbacio iz voda. Neka nekom drugom kvare disciplinu. Druže, stariji vodniče, vojnik Petar Živković. Drugovi, ja mislim da smo i mi tu donekli krivi. Mi smo videli da ta prepirka neće izaći na dobro i mogli smo to sprečiti. Šta kažu naši junaci? Da i njih čujemo. Kaži. Druže, stariji vodniče, vojnik Tumba Borko. Pa ja sam hteo s njim samo da se našalim, volim da se šalim. A on tvrd na šalu, ozbiljno shvatio. I eto. Uostalom, ja nisam ni počeo. Ali si jedva čekao da nastaviš. A šta kaže Stanko, da i njega čujem? Neka me u buduće ostave na miru i on i ostali. Sa mnom će biti sve u redu. Ako međusobne probleme ne možete da rešite sami, rešit ćemo ih tu, na kolektivu. Možete doći i kod mene. Tučom se ništa ne rešava. Voljno! Slanca padla, slanca padla, na zelene travnike, na zelene travnike. Je zagrižno pomorila se te drobne rožice, vse te drobne rožice. Pa je moja, oče moja, če me nekle zapusti, če me ona zapusti. Slanca padla, slanca padla, na zelene travnike, na zelene travnike. Mirno! Vas trojica da se javite sutra kod kapetana na raport. U redu. Raport, raport, pa šta? I to je za ljude. Slušaj, ti si zaista majmun, frajer. Pa šta misliš da si ovde s barabama? Dođi mi da ti razbijem nos. Što je vodnik bolji prema tebi, ti sve gori. A nije ti otac da te tetoši. Ćuti, molim te. Šta tetoši? Samo mene ganje. Maltretira me. Nije istina, gelipter si ti uvek suprotno od celog voda. Ako tako nastaviš, može da padne i ćebovanje. Stvarno, Bog te mazo. Pa poslednji si na zanimanju, a prvi u svađi. Kvariš nam prosek. Te fazone ostavi za štraftu i tvoje kockare. Šta je mangupi? Kolektivno ribanje, a? E pa mogu vam reći da ste vi svi za mene ništa. Vazduh.
I to planinskim burazerom, što čisti glavu i pluća. Kako mi kecamo. Ti ne drobi tamo. Čekaj orden za humor. Poltroni. Druže, kapetane, vojnici spremni za raport. Neka uđu. Uđite. Jovanović Stanko. Ja. Govori. Druže, kapetane, javljam se na raport po naređenju druga starijeg vodnika prve klase. Razlog. Pitao sam te za razlog. Ne znam, druže kapetan. Drug stari vodnik me udavi. Ne daj mi da diše. Prosto me mrzi. Možeš da ideš, Jovanoviću. Ne verujte mi, druže kapetane. Mislio sam da si pošten i hrabar momak. Nisam očekivao da ćeš lagati. Idi. Jesam li kažnjen, druže kapitane? Nisi. Slobodan si. Slobodni ste i vas dvojice. Razumem, druže kapitane. Razumem, druže kapitane. Druže kapitane, dozvolite da se ja udaljim. Pope, idemo na posao. Razumem. Oj, krevete, čudna spravo, pozdravljam te, zdravo, zdravo. Gde ti je drug? Sad će da dođe. Nije bio ni na večeri. Ne sviđamo se, pasovi. Valjda nije zadovoljan uslugama. Večera je bila ka bog. Tri put sam se vraćao. Možda ima tvrdu stolicu, pa mu ne prima stomak. Jesu li svi na broju? Jesu, druže stari vodniče. Sigurno? Nisu. Druže stari vodniče, neki hvataju zjale. Jovanoviću, zašto ti nisi u krevetu? Eto tako nisam. Ne mogu da spavam. E, neće moći. Sutra je svečana obaveza. Izlazak u grad. Ako s mesta ne odeš na spavanje, od izlaska nema ništa. I ima, druže, stariji vodnič. Svi kojima dođe poseta imaju pravo na izlazak u grad. To mi je kapetan rekao. A moja će poseta biti izuzetno primećena. A koga ti to pa očekuješ? Najlepša cura koju ste ikad u životu videli, druže stari vodnič. Rakel Velč, tako reći. Ko? Rakel Velč. A šta ćemo ako ne dođe? To je nemoguće. Samo ima jedan problem zbog koga i ne mogu da spavam, a to je što ne znam šta ću ni kako ću ako dođu njih... Pet. Pet? Pa ti nisi pri čistoj svesti. Jesam, jesam. Na spavanje. Razumem. Trkom. Pet. Možda i može. Drugovi mladi vojnici, pozivam vas da za mnom ponavljate tekst svečane obaveze. Ja! Ja, obaveni krajan dragane! Svečano se obavezujem. Svečano se obaveni! Da ću braniti. Da ću braniti! Nezavisnost. Nezavisnost. Ustavni poredak. Ustavni poredak. Nepovredivost. Nepovredivost. I celokupnost. I celokupnost. S
Socijalističke. Socijalističke. Federativne. Federativne. Republike Jugoslavije. Republike Jugoslavije. I biti spreman. I biti spreman. Da se borim. Da se borim. Za njenu slobodu. Za njenu slobodu. I čast. I čast. Ne žaleći. Ne žaleći. Da u toj borbi. Da u toj borbi. Dam i svoj život. Dam i svoj život. Drugovi mladi vojnici, čestitam vam na svečano datoj obavezi. Hvala! Čestitam. Hvala. Čestite. Čestitam. Hvala. Čestitam. Čestitam. Čestitam, vojniče. Hvala, Ćale. Čestitam, Jovanović. Hvala. Čestitam. Nemaš posetu? Nemam. Igraš i šah? Nisam raspoložen, druže kapetane. Ajde jednu partiju. Ma nemojte, druže kapetane, pobedit ću vas. Da probamo. A posle da me pustite u grad. Možeš ti u grad ako hoćeš i sada. E, za čas ću ja to sa vama, druže kapetane. Vele majstorski. Dobro, vidjet ćemo. Za svaku dobru reč, što ti si meni dao, za svaki pogled tvoj, od sveg ti srca hvala, to malo dobroga životom se nađe. Da li si uopšte nekad mislio šta to znači umreti? I gde to nestaje čovek? Šta ga to zauvek ište? Nemoj nikad ići na groblja. Ništa nećeš razumeti. Groblja su najcrnji vašar i ružno pozorište. Evo šta će to biti. 1000 šarenih riba lepršaće mi kroz oko. I zemlja će me skriti. I korov će me skriti. A ja ću za to vreme leteti visoko, visoko. Zar misliš da moja ruka, koleno ili glava mogu da budu koren breze ili trava? Da neka šarena streplja, neki luckasti strah mogu da budu sutra tišina, tama i prah? Znaš, ja sam odnekud sa zvezda. Sav sam od svetlosti stvoren. Ništa se u meni neće izmeniti ni skratiti. Samo ću jednom tako jedne slučajne zore mom nekom dalekom suncu zlatnih se očiju vratiti. Za svaku dobru reč što ti... Zato sam sasvim živeo. Jer to sam najbolje znao.
Ako ti jave, umro sam. Ne veruj. Ja to ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao. I osmeh, jedini jezik koji na svetu razume. Za ovo se ide na vojni sud. Isto kao i za pušku Jovanovića. Da li ti je to poznato? Padaš iz greške u grešku. Moraš negde da se zaustaviš, vojniče. Znaš li zašto si u pritvoru? Bio sam u mat poziciji, druže kapetane. Vojnik ne sme da se nađe u mat poziciji. Izgleda da ja ne mogu da budem dobar vojnik. Druže kapitane, Jovanović ima posjetu na kapiji. Idi u ambulantu, neka ti to srede. Biću u klubu, razgovor nismo završili. Šta ćeš ako ti je došla ženska? Kapetane, sedi. Šta je sa posetom? Pa nema veze. Šta se to dešava s tobom, Jovanoviću? Neki problemi kod kuće? Devojka? Kaži. Gubite vreme sa mnom, druže kapetane. Ti si na potezu. Ne vredi, druže kapetane. Igra mnogo bolje od vas. Prošli put sam vas pobedio odmah. Jel se ljutite? Ne. Moram priznati da sam malo razočaran. Mislio sam da si pronicljiviji. Prošli put sam namerno izgubio. Želeo sam da što pre iziđeš u grad. Naravno, nisam pretpostavljao da ćeš se tući. Druže kapetane, jeste li stvarno namerno izgubili? Naravno. Ja sam prvokategornik odavno, druže Jovanoviću. Pazi na sledeći potez. Igraćemo još. Ali odavno nisam probao. Brže! Brže! Brže!
Zapravo, Jovanović, duša će nam ispasti. Ono ja! Joj, bolam, sad mi se ukvasi. Jovanović nema kondicije, ali je uporan. Nabit ću mu ja kondiciju i to vrlo brzo. Ajde, brže, brže! Do kraja roka. 397 dana i 10 sati kao i tebi. Ne juri ispred tenka. Ne, burazeru, najbolji vojnici idu pre vremena kući. Ode mi poet. Javi Moravi da je vježba završena. Razumijem, druže kapitane. Alo, Morava. Alo, Soko. Vježba je završena. Treći vod, zbor, prkom! Troj se. Mirno. Na desno ravnaj. Mirno. Namjesto voljno. Zbor važi za sve. Zalegla maca. Odošli na bodovi. Ne govori u stroju. 10 minuta, voljno. Ma teško ću ja s njim. Ne preteruj popet s tim Jovanovićem. Moraš malo strpljivije. Slušaj, Ante, neću ja da ga razmazim. Kvari mi vojsku. I da ti ja nešto kažem. To je jedan običan zabušant. Sve nešto oponira. Izmišljava neke probleme. Razumeš? A ti strpljivije, kako, majku? Čekaj, nemoj da gubiš nerve. Nije ti valjda on prvi. Dok se malo privikne, vidjet ćeš. Biće to još i dobar vojnik. On dobar vojnik. Zašto da ne, ako mu pomognemo? Da mu pomognemo? Da. Ma ja bih da ga pritegnemo. 20 godina, bre, ja radim ovaj posao. Znam ja ko su ti ljudi. Uvedi ih na raport. Razumem. Što bih ja voleo da sam tenkista, ali bi ga ganjao, majku. Treba za to glava. Ko mi kaže?
Prijatelju, koliko dana si dobio, ako može da se zna? Dolaziš, sačekali bismo. Pa bolje ovako, iznenađenje. Ajde uđi. Gde je tata? Još radi. Donesi mi ono kožno delo, molim te. Pa, kuda ćeš? Odmori se, tek si došao. Hoću malo da proskitam, zaslužio sam. I jesi, dušo moja. Alo? Da? Cacu, molim. I zašto je na jahanje? Gde? Gde kažete? Pa kažem vam da nisam siguran, ali mislim da je na jahanju. A ko je traži? Njen kolega. Ostavite poruku, ja ću joj sve preneti. Ti reći. Rešila sam da živim drugčije. Shvatila sam neke stvari. S tobom nemam perspektive. Ovo je moj verenik. Ti si bio u vojsku, pa... Mislila sam da će ti vojska pomoći da shvatiš neke stvari. Čuješ, tražila te vojna policija. Otvori vrata, traži te vojna policija. Izvoli, tata.
Znaš li si na ušta si nas uvalio? Vraćam se u kasar. Rešio sam da učim. A rešio si da učiš? Ne varujem. Zdravo, mama. Šta li se to desilo? Kao neki požar, šta je onda? Neki sudar. Da, da je veliki sudar. Dok će gore da je naletao na sistem. Nesreće dok će... Kolika vatra je jezio. Ja ne mogu ni da gledati. Sigurno ima mrtvi. Mora da ima i mrtvi to. Sigurno, te nesreće dok je to. Uzeni put. Se, brate, zna da iz našeg voda i naše spavonice. Drugovi, jeste se dogovorili za poklon? Jesmo. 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 Kad ideš? Koliko sati? Sat ideš? E, evo za cigarete i pozdravi ga, molim te. Evo za pismi za žilete. Drži. Evo, evo za čokoladu. Pozdravi ga u ime svih nas. Evo ti moj deo. Evo za pismi. Da vam kažem, ljudi, to što je on imao srca, to je u redu, ali što je preskočio ogradu, sigurno ide na letovanje. Borko, nisi ti zadužen za to. Jaoj. Ah. E, slušaj, operi te noge da onaj narod tamo ne padne u nesvest. Pa prekjuče sam pravo. Čestitam ti. Pravo da ti kažem, to se od tebe nisam nadao. Ovo je za ovo. Zaslužio si. A to što si pobegao iz kasarne, zna se. Kazna sledi. Tante za tante, kako kaže naš narod. Vojska je škola života. Razumem. Stari druže, vodniče prve klase. Stanko Jovanović? Izvinite, Stanko Jovanović. Tu je. U ime omladinske organizacije naše škole čestitam ti na hrabrosti i primi pozdrave svih omladinaca našeg grada. Hvala. Nisam ja sam. Bilo je to i drugih. Uostalom to je normalno. Pogotovo za vojnika. Pa gde si ti? Jedva te nađo smo. Zabušan tu jedan, opet zabušan. Pa kako? Čime? Pa znam ja da izigravam bolničar. Neću. Znaš šta? Opet ćeš u ćorku.
Ovo ti šalje naša četa i pozdravljate, a imaš i od ostalih vojnika čestitanje. Jeste. Hajte vi to, odo ja da pušim. Uzmi buraziru, ovo je za nerve. Mene kad ostavi dama, pojedem pun džak. Ma neću. Hoćeš ti? Ne, hvala. Ja vas nisam ni upoznao. Ovo je Ivana, a ovo su moji najbolji drugovi. Drago mi. Ali se nadam da će mi se pružiti prilika da vas bolje upoznam. Zavisi kakvi smo vojnici. Ne razumem. Pa dozvola za izlazak i to. Šta je? Izađi. Neguj ga ti malo, mi idemo da zapalimo po jednu. Ne smrde mi nogi, kaži. Ma ne, ne shvataš. Tebi meni ima da gleda još godinu dana, ovo sad pa ko zna kad. Imao sam ja strašnu žensku. Taman da je poljubim, ona iskrivi lice, ja mislio zub. Ona kaže noge i ode. Pa promeni noge. Izvinite. Da? Da li znate sobu vojnika Stanka Jovanovića? Broj 2. Hvala lepo. Pa to je ona iz voza. Zbog nje je zakasnio na voz. I ja bi. Mir. E, mama. Iznenađenje, jeli? Pa kako si, dečko? Znaš, nisam mogla da dođu ranije, imala sam neke obaveze. Znam. Verenik. Morate je bilo strašno. Siroti ljudi. Nisam prosto mogla da verujem. To je užasno. A možda se to ne bi desilo da nije bilo mene? To ne. Nemoj da preteruješ. To je bilo nešto drugo. Možda jedna očeva priča kad je prvi put jurišao na bunker. Eto, ovo je moj prvi bunker. Moram u školu. Hvala ti mnogo. Ja uskoro izlazim, pa... Pa, zdravo. Zdravo, Ivan. Vojnička ljubav. Provincijalka. Zašto si došla? Kako zašto? Pa prijatelji smo. Zbog takvih prijatelja sam ja i pravio gluposti. Nemoj biti patetičan. Umoran sam. Hoću da spavam. Idi. Izričem Stanku Jovanoviću vojniku disciplinsku meru 10 dana vojničkog pritvora. Ovakvu meru izrekao sam imenovanom imajući u vidu da je već kažnjavan, a kao olakšavajuće okolnosti cenio sam njegovo uviđenje da je pogrešio i iskrenost kao i vojničko držanje prilikom povratka u kasarnu kada je spašavao putnike iz zapaljenog autobusa. Smatram da će izrečena mera vaspitno delovati na imenovanog i na ostale vojnike u jedinici i da u buduće neće činiti ovakve ni slične greške. Naredbu pročitati pred strojem vojnika, a podatke uneti u lični list imenovanog. Djeco moje, vi ćete Stojanki majci oprostiti što će vas majka mrtve ražalostiti. Oca su vam... Ako slučajno štucnem, ti nabaci malo. Dugačka je, Bog te mazda, to treba nabiti u glavu. Izgleda da je tebi otac napravio tesnu glavu. Pozdravljam drugove omladince iz grada sa dobrodošli u garnizon. Neprekidna saradnja između omladine i vojske. Jole i...
U diči zavrnite malo, ne mogu od vas da zapamtim govor. Pa me zove da joj dođem, ja u svatove, sestra mi je... U, al vam je pesma. Pozdravljam drugove iz grada. Ajde, sa mnom, brže, brže! Uskaču kamione, brzo! Ej, šta se desilo? Kažu, poplava! Kreći! Vidiš da odeš? Kaži dozvolu. Pusti me čoveče, pobeže mi kamion. Odbi. Slušaj, Vinko, pa zar ne vidi da su me zaboravili? Odbi tri koraka nazad. U redu, u redu. Čuo si naređenje? Odbi. Hteo sam samo da ih stignu. Iskoli mi to ispred oči. Ništa ja ne znam. Naređenje je odbi. Pravi se lud. Mene našao kao da ne zna šta je straža. Treći vod. Na drugom nasipu. Prvi vod, trkom u naselje. Prebacite ugrožene građane na bezbednije mjesto. Drugi vod da ostane uz nasip. Obaveštavajte mene prekidno. Biću na vezi, stalno. Jasno? Daj, donesi još. Ajde, daj ovam pečat. Donesi još, brže. Pero, rešio sam odmah posle vojske da se ženim. Čast na reč. I ti da mi budeš kum. Ajde, požuri tetrebe, voda ti je do dupe, ajde. Jovanoviću, šta radiš ti ovde? Šta ćeš ti ovde? Eto ja na posao. Razumem. Druže kapitene, Sutjeska javlja da je u njihovom reonu voda probila bedem. Traže hitno buldožer. Orao, hitno prebacite buldožer na teren Sutjeske. Prijem. Izbači konje i kola i po nove džakove, brzo! Zaustavi džakove, brže dodaj, brže! Zaustavi tamo sa zemljom, vidiš da voda probija. Daj ovamo, daj. Thank you.
Ode mi vojnik, sunce ti Božije. Zapnija si me, eto brže! Tamo! Popusti lanac. Još malo. Drži. Drži. Još. Još. Pusti me. Vrati lanac iz vode. Beži. Još malo. Još malo. Bili ste sjajni, druže, stari vodič. Ajde ti, pusti priču. Ne volim ja to, kad se priča. Zna se. Sve je i onako jasno. Na kraju posledo smo i prijatelji. Ma šta ti to meni? Ima vreda da te istešem. Vojska je škola života. Razumeš ti mene? Razumem, druže, stari vodič. I nema vrdanja. Kad se pogreši, zna se. Tante za tante. Eto, to sam teo da ti kažem. Tante za tante. Ajmo na posao. Hoćeš čaj? Neću. Hoću, hoću. Kakav si ti đak? A? Dobar, može i bolje. A kakav si ti vojnik? Kakav si ti đak, takav sam ja vojnik, može i bolje. Aco, aco. Raduš, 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 raduš. Jeste, bre, 100%. Došao. Izvolite, molim. Ajde, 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 ajde. Al ti je što? A da me je. Druže kapetane, dozvolite da se obratim. Izvoli. Spremao sam ispite, pa sam htio da vas zamolim za jedno kratko odsustvo. Kad polažeš? Za 10 dana. Koliko ti treba? 2 dana. Možeš da ostaneš 3. Hvala, druže kapetane. Ne zaboravi. Duguješ mi partiju šaha.
Dozvolite da se udaljim. Možeš. Znam sve, ali gledaj da si drugi put ne prevariš. Pa posle opet nije me pustila ženska. Otkud ti? A ti? Polagao sam neke ispite. I položio, naravno. Naravno. Kako si? Tako, tako. Jesi li srećna? Nije uspjelo. Sve je glupo. Hoću da završim studije. Moram da idem. Neko te čeka. Jel sređen? Jest. Šta ćete vi ovdje? Poslao nas kapetan da opet ne zabrljaš. Ma laže, dobili smo i mi dva dana. E, sad ćemo to sve da zalijemo. Aha, laži. Koliko imaš novaca? Ajde. Rečka šnicla. Pazite se, deca. Za Stanka ne brinite, u sigurnim je rukama. Bravo, momci. I srećan put. Piši, sine. Ajde. Pratite nekog, druže vodnič? Ne, putujem, a vi? Čekam, treba da stigne. Da, vaš vojnik Stanko. Nisam znao kad pre. On je dobar čovjek i dobar vojnik. Kakav doček, čeka nas i vodnik. Odavno sam ja znao da je on lavčina. Ipak je tvoj doček lepši. Pa hvala vam, druže stariji vodniče, što ste nas dočekali. Nismo to očekivali. Došao sam da se pozdravimo. Dobio sam prekomandu. Pa šta ćemo mi sad, navikli smo. Pa šta, jednog dana moramo se rastati. Zar vam nije žao da nas ostavite? Ajde, vojnici, sram vas bilo. Nećemo voljda sada plačemo. Nije to, nego druge komande. Komande su iste, a vi se trudite da budete dobri vojnici. Sad idem, sam ću. Imate još 6 minuta voljno. Brzo u kasarnu.